situacija je bila 90-ih, ono, bulate o, da ti finansiramo u ploču i tako dalje. Znaš, šta ja kažem, šta imate višak para? I onda oni kao, pa da, imamo. Rekao, da i šta onda, kad finansirate? Onda on kaže, pa ništa, onda uzimamo procenat od tvojih tezgi, da im se vrati taj novac. Znaš, šta ja kažem, hvala, nema potrebe. Imam sam, to sam u suštini, ne u suštini, sve albume sam platio sam. Iako, eto, taj prvi album sam sa 23 godine finansirao sam, sa 24 drugi. Tako da, ono što ja kažem, sam protiv svih, ceo život. Ali, Marko, ti znaš da su neke tvoje najslavnije kolege još uvek u dužničkom ropstvu, da sve ono što zarade na nastupima, na velikim koncertima, odmah ih im uzmu čim se završi koncert. Jesu tebi nudili to dužničko ropstvo pa to i to, slavnu da. Karijeru? To je to. To je to u suštini. Neko ima slavu, a nije svoj. Ja, kao što vidite, ja želim uvijek da budem svoj. Da kada snimim album, mogu da radim s njim što hoću. Mogu da ga izdam, mogu da ga bacim, mogu da radim s njim što hoću. Jer niko nije uložio novac u to, ja sam uložio novac u to. Razne mafije imaju svoje fudbalere u Crvenoj zvezdi, u Partizanu. Oni često uleću u poluvremenu, šamaraju trenere da forsiraju njihove igrače, nameštaju utakmice, prodaju fudbalere, tako rade i sa pevačima.